Dobar dan, drage moje domaćice i domaćine. Dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti pitu krompirušu, ali od domaćih kore. Zaista jedna fantastična pita i odmah što ću napomenuti, naravno, je da je posna. Eto, za sve one koje to zanima i koji će me verovatno to i pitati. Ovdje imam već očišćenih 1 kilogram krompira koje sam stavila u vodu. Znači, potrebno je očišćenih krompira kilogram i ja ću koristiti prazi luk. Naravno, možete koristiti i crni luk, onda će vam biti potrebne 2 do 3 glavice, onako veće. Ja koristim prazi luk i imam eto ovako jedan veći. Koristit ću 1 čem belog luka. Naravno, ukoliko niste ljubitelji belog luka, jednostavno ovaj korak izbjegnete. Biće nam potrebno pola kilograma tankih kora. Od začina bit će nam potrebno malo suvog začina, sveži seckani peršun ili sušeni, malo bibera, malo soli i vrlo malo ulja. Ono što će nam još biti potrebno za prelivanje kora je vrela voda, znači baš vrela proključala voda. I ona uvijek mora da vam bude vruća i stalno ćemo dodavati ulje. Otprilike ovdje stavit ću 50 ml ulja i izmešati četkicom. To će biti smesa sa kojom ćemo svaku koru dobro premazati. Prazi luk ili luk, u zavisnosti šta koristite, potrebno je iseckati i staviti u tiganj na vrlo malo ulja da se luk proprši. I kada ste stavili prazi luk u tiganj, dodat ćemo malo ulja i staviti da se luk prži, samo malo da omekše. Dok se luk prži, u jednu drugu posudu izrendat ćemo na krupno krompir. Kada se luk malo propržio, sada ću dodati izrendan krompir. I sve to zajedno izmiješati i ostaviti jedno 10 minuta da se krompir prodinsta. Ne treba puno, s obzirom da ćemo ga peći sa jufkama u rirni. Neko pravi krompirušu ovako odmah sa živim krompirom, međutim ja uvijek prodinstam i sam ukus mi bude mnogo lepši. Ostavite ovako jedno 5 minuta, potom ćemo dodati ostale začine. I dok se krompir minsta, dodat ću i 1 čem belog luka i sve to zajedno nastaviti sa prženjem ili ti dinstanjem. Začine dodajte po ukusu. Dodat ću vrlo malo, možda 1 kašikicu kafenu suvog začina. Dodat ću mleveni biber koji može biti neljut ili ljut, u zavisnosti kako volite. Dodati malo svežeg pešuna. I naravno sol. Kada budete izdinstali krompir, jednostavno malo probajte. Ukoliko smesa nije slana, uvijek dodajte začine po potrebi. Stavljat ćemo po 2 ili 3 kore, u zavisnosti koliko su kore debele. Svaku koru svugde morate dobro natopiti smesom od vruće vode i ulja, jer to je inače eto, masna voda, tako da je nazovemo. I samim tim nam ulje dodatno neće trebati, a dobit ćemo izuzetno mekanu pitu kada se bude ispekla. Kada ste isfilovali, to jest sve 3 kore namazali sa uljem i vodom, duž cijele kore stavljamo po malo ovog fila. Nemojte previše, s obzirom da ćemo morati da urolujemo. I sada samo jednostavno, ne mnogo stiskajući da bi nam pita bila vazdušasta, zamotajte u rulnu
Potom ćemo staviti u tepsiju. Sam evo pripremila okruglu tepsiju koju sam prethodno već namazala sa uljem. I sada ću ovako pitu da ređam u krug. Možete primijetiti već od sada koliko ona deluje mekano. Tako ćemo raditi sve dok ne utršimo krompir i ređati sve u krug. Za to vrijeme grijemo rernu na 180 stepeni. I kada ste ovako umotali, evo pogledajte koliko je mekana, kao da ste zaista razlačili kore. Ostatak koji je ostao od vruće vode i ulja, premazat ćemo svugde ovako pitu od gore. Potom ćemo staviti u prethodno zagranu rernu na 180 stepeni da se pita ispeče. I evo, moja pita je pečena, ja sam je pekla na 180 stepeni 45 minuta. Naravno, ne sme da vam izgori. Pogledajte kako je lijepa, kako je fino nadošla, kako još uvijek cvrči, hrskava, a miris fenomenalan. Možete sada topiti malo maslaca i preliti od gore, međutim, ja to neću uraditi jer zaista dovoljno masnoće ima. Ono što ću sada uraditi je samo da ću čistom krpom prekriti pitu i ostaviti jedno 5 minuta, a potom iseći. Zaista nešto fenomenalno. I evo nas, drage moje domaćice, domaćini na samom kraju. Pogledajte kako je ova pita fantastična. Verujte mi, kada je budete probali na ovakav način da napravite, nećete morati više da razlačite domaće kore. Premda jeste najlepša krompiruša i svaka pita lepa kada se pravi sa domaćim vučenim korama, ali ukoliko žurite, evo kako možete na jedan veoma jednostavan i lep način dobiti ovako lepu pitu krompirušu. Pita se inače lista, što ću vam naravno i pokazati. Nije puno masna, unutra je toliko mekana, spolja ostaje hrskava. Probajte da napravite svakako, javite mi kako vam se ovaj današnji recept dopao. Ukoliko vam se dopao, naravno ostavite mi komentarić i lajkić. A mi se vidimo već u nekom sljedećem videu sa nekim još lepšim receptom. A do tada, prijatno!